i polako privodimo drugu fazu izgradnje naše kućice kraju. Krovna konstrukcija, spajanje, odnosno montaža rogova, jedan jako izazovni posao, kako da se to lepo izmeri, ukroji, da se na kraju pričvrsti, da to bude stabilno. Tako da pogledajte kako smo mi to uradili i kako smo na kraju uspeli da postavimo krov i da kompletnu konstrukciju stavimo u neko funkcionalno stanje. Pa ćemo dalje narednim klipovima dati kako smo nadograđivali kuću.